Pa ljudi, da li ste spremni za revoluciju kulinarstva? Šalim se, pravim tortilje, pa reko, ajde da vam snimim što da ne. Koristimo tortilje, bilo koju salamu, u ovom slučaju je stišnjena šunka, gauda, ovaj kajmak ili pavlaka, nezaobilazan origano i kečap. Trenutno je 2 ujutru, svi spavaju, mislim svi spavaju, ja sam oprala sudove, stavila video da se edituje, to jest da se ubacuje na YouTube i sad idem ja da spavam. Dobro jutro! Dobro jutro! Kako će od jutros? Pa dobro. E pa ljudi, ja upravo gledam vlogmase i čitam komentare ispod vašeg videa i na Instagramu poruke i dobila sam jednu odličnu ideju, a to je da kupim kod Kineza one velike mašne crvene, bukvalno da popunim moj prostor na ovoj jelci i mislim da će biti fantastično. Sad ćemo pod broj 1 da promenimo posteljinu, a pod broj 2 da vidimo šta ćemo s ovim stolom. Moram da pomerim ventilator. Moja ideja je bila da ovaj sto koristim ovdje pored kreveta, da prosto odložim telefon, neku knjigu, šta god da koristim. S obzirom da nam je na ovom stolu stajala jelka, a prije toga smo ga koristili za kafu, pre nego što smo dobili ovaj novi sto od moje mame. Tako da trenutno stvarno ne znam šta bi sa njim osim ovoga. E, ovo je neka ideja za početak. Dakle, onako minimalistički, bukvalno sveća i cveće i sad idemo da uključim mašinu crnog veša i posteljinu da promenim. Bum, bum, bum.
svinjski but, svinjski vrat, šta je ovo, neke kobasice, svinjski but ili svinjski vrat. Imamo i cijelo pile. Uf, nemam pojma šta da vadim. Spremit ću svinjski but ipak. Sad ćemo da ga stavimo u vrelu vodu da se odledi i onda u rernu zajedno sa krompirićima 40 minuta do sat vremena. Samo ćemo pre toga lepo da zagrejemo rernu i lepo ovo da začinimo. E, imamo ove praslatke medenjake. Ne vjerujem da su nešto baš dobrog ukusa, iskreno više su dekorativni. Tako da bih sad negdje da ih serviram, ali ne znam gdje. Tako da kad to budem skontala, onda ću da vam snimim i da se javim. Našla sam ovu baš tešku kristalnu posudicu. Nije ono što sam zamislila, ali je okej za početak. Lepo izgleda. S obzirom na to da mi je ova sveća pri kraju, mislim da bi jako lepo izgledala i poslije kad se sveća skroz otopi da izvadim sav vosak. I ovdje mislim da bi jako lepo izgledali medenjaci, tako da ćemo to da probamo kad ovo potrošimo. Ovako ljudi, pleh sam pripremila, krompir sam ogulila, meso se skroz odledilo i stavila sam krompir da prokuva pre nego što ga ubacim u rernu, zato što sam primijetila da je tako mnogo mekši i ukusniji. Čisto nekih 20 minuta da omekša. Mislila sam da ću morati da sečem ovaj vrat, ali on je već i sečen, tako da to mi je super. Sad ću da začinim, da stavim u pleh. I ništa, čekamo krompir kako bismo ga isekli i dodali. E, ja sam začinila ovo meso sa obe strane koristeći biber i so. Možete koristiti vegetu što god volite i dodat ću malo bosiljka. E, to bi ovako izgledalo i dodat ću malo maslinovog ulja. Inače, vidjela sam neke komentare ispod novog vloga. Nakon toga kako ljudi, da kažem, to jest debata se neka stvorila na temu toga da li ljudi više vole tematski videe ili vlogove i šta više da izbacujem i tako dalje. Razlog zbog kog izbacujem vlogove jeste zato što ja najviše volim da gledam vlogove, mnogo više od bilo kog tematskog videa, znači svi ljudi koje ja pratim, naši youtuberi, strani youtuberi, TikTok, šta god, najviše volim da gledam vlogove, to me nekako najviše interesuje i to je bukvalno jednostavno objašnjenje zbog kog ja snimam najviše vlogove, tako da, što naravno ne znači da neće biti tematskih videa i da ih nije bilo u prethodnom periodu. I evo da vam pokažem, stigli su neki ukrasi iz sela, tako da mislim da je jelka sada kompletnija. I evo nam ga vrh. Hoćemo da se tuširamo? Hoćemo? Ajde. Jel, kome to curka nosići, ko se to tuširao? Hm? Ajde, ulači se. I u krevetak. I ljudi, evo ja samo kratko da se javim za kraj da odjavim ovaj vlog. Ja se nadam da ste uživali, ja idem da perem kosu, da se tuširam i pravo u krevet. Mi se vidimo već sutra u novom videu.